I ćao svima ljudi, Serbian Super ovdje i ljudi, danas ću da pravim jedan poseban klip za vas, a to je klip o fudbalerima koji liče na glumce. Da, ljudi moji, vi mi niste pisali u komentare da snimim klip od fudbalera koji liče na ove glumce. Pa tako da ja sam odlučio, možda budem imao više lajkova ovom. Pa ajde mi polako da krenemo na to. Ok ljudi moji, ako vam se svidi ovaj klip, obavezno bacite share, komentar i subscribe. Pa ajmo mi polako da krenemo na te igrače. Prvi igrač je Diego Lugano. Diego Lugano, odnosno Simon Bakker. Evo na koga on liči. On liči na Simona Bakkera. Diego Lugano, Simon Bakker. Isti su, znači, svega su isti. Znači, isti su. Ajmo mi polako da se pređemo na drugog igrača. Drugi igrač po redu je Jamie Vardy. Znači, isti su svega mi, Lej Kampan, odnosno Jamie Vardy, isti su svega mi. Znači, isti. Znači, ne samo da im face šta, oni su braća, rođaci, blizanci. Ovo je nemoguće da Vardy izgleda na ovo, nemoguće. Ajmo mi da polako prenijemo na drugog igrača. Drugi igrač po redu je Xabi Alonso. Xabi Alonso, odnosno Jason Boateng. Evo na koga on liči. Isti su svega mi, isti su, ali samo kad bi Xabi Alonso malo ostario, bili bi isti. Znači, isti bi bili. Pa ajmo mi polako da se prebacimo na drugog igrača. Drugi igrač po redu je Joe Hart. Joe Hart, odnosno James Van Der Beek. Evo na koga on liči. Joe Hart, James Van Der Beek. Jesu isti. Inače, kad bi samo ovdje Joe Hart postio jednu bradu, bili bi isti. A po fati su isti, osim brade. Pa ajde mi polako da pređemo na sljedećeg igrača, a to je igrač Karim Benzema. Karim Benzema, ono što Shaquille O'Neal. Ovi ne samo da su isti, oni su preisti, znači mnogo su isti, znači ne mogu da verujem. Vidite na što oni liče, pa ovo se ne viđa svaki put. Vidi. Ma, isti su svega mi. Kad bi ovaj samo imao buljave oči ko Benzema, bili bi isti. Isti bi bili. Pa, ajde mi polako da pređemo na drugog igrača. Drugi igrač, ja mislim da najviše liči. Drugi igrač je Mesut Ozil. Vidite na koga on liči. Na Enzo Ferrari. Isti, znači ovi ne samo da su isti, oni su rođaci, blizanci, znači ne mogu da verujem. Pa ovaj lik samo kad bi stavio ovdje negdje Midjušu kao Mesut Ozil, bili bi isti, znači mogu su isti, znači ja ne verujem, ja stvarno ne verujem, znači ja ne znam. Ajmo mi polako isto da krenemo na sljedećeg igrača. Sljedeći igrač je Gareth Bale. I on isto mnogo liči. On liči na Kentih Bavoja. Evo na koga on liči. Isti su, znači isti su. Samo što je Gareth Bale mlađi bio mnogo. A i ovo je nešto malo. Znači, ovo se jedan put viđe, znači, ja ne mogu da verujem. Znači,
ovo se jedan put vidio. Znači, ne mogu da verujem. Ko bi ovo verovao da postoji? Znači, ovo kod je neka laž, brate. Nemoguće, čoveče. Znači, nemoguće, ljudi moji, da su ovako isti. Ajde mi da krenemo na drugog igrača, a drugi igrač